Imao sam stolicu sa jednom nogom kraćom. Kad god bih se pomerio tokom učenja, ona bi secnula, klacnula, trucnula, lupnula. I baš mi je bilo teško da učim sedeći. Umesto toga sam najčešće učio u pokretu. Brzim hodom matematiku, laganom šetnjom srpski, bistrim pogledom biologiju, nešto mutnijim hemiju. Ako me shvataš, prokleta stolica, od nje imam i danas traume i ne mogu da učim sedeći strpljivo, nego sve nekako učim preko leđa, u hodu, sa lopatom, ašovom, čekićem, mistrijom. A kako sam samo mogao biti učen da sam imao stolicu kojoj sve 4 noge stoje na tlu u isto vreme.